Dragi moji, dobrodošli na druženje. Danas želim da s ovog druženja odemo ohrabreni, veseli, puni optimizma, jer zato imamo dobre razloge. A i vreme nam je da budemo lepo raspoloženi. Pa do juče smo slušali izveštaje da svakim danom brojke koronavirusa ili COVID-19 strmoglavo rastu. Nekontrolisana pandemija prenosila se brzinom munje širom sveta. Kažem, prenosila se, a evo ovih dana čujemo da se nov talas ponovo javlja. Ali osim koronavirusa, pojavila se jedna zaraza koja se još brže prenosi. Zarazila je više ljudi od obolelih od koronavirusa. Koliko god je koronavirus ozbiljan, a ozbiljan je, postoji još nešto smrtonosnije. Jer znate šta je to? Da, to je strah. A znate li, dragi moji, da strah, teskoba i briga utiču na naš imuni sistem, guše našu radost i oduzimaju nam nadu? Pa kako onda da se sačuvamo, da nas ne savladaju brige i teskobe? Šta nam može pomoći da nas ne savlada strah? Ili bi možda bilo tačnije reći, pitati, ko nas može osloboditi naših strahova? Isus govori o našem vremenu u Luki 21. poglavlju, kada predviđa, ljudi će umirati od straha i od čekanja onoga što ide na zemlju. Sljedeći odlomak kaže, i tada će ugledati Sina Čovečega gde ide na oblacima sa silom i slavom velikom. A kada se počne ovo zbivati, gledajte i podignite glave svoje, jer se približuje izbavljenje vaše. Ovi stihovi se nalaze u Lukinom evanđelju 21. poglavlje od 26. do 28. stiha. I da vas pitam, usred sveta ispunjenog haosom, gde možemo da nađemo svoju sigurnost i na šta oslanjamo svoju veru? Da li u nauku ili u ono što kažu medicinski profesionalci? Da li u sigurnost našeg posla ili u naše odnose? Ili u Isusa i obećanja njegove reči? Da li nas parališe strah ili smo ispunjeni nadom? To zavisi od toga gde gledamo. Ako gledate u prirodne katastrofe, ako vas muče loše vesti, ako stradanje i bolesti okupiraju vaše misli, ako ste na to fokusirani, vaše srce biće ispunjeno strahom. Isus kaže, pogledajte gore. Zašto? Kada pogledamo nebesku svetinju, vidimo Isusa i otkrivamo snagu u njegovim obećanjima. U Hristu nalazimo samopouzdanje. U Hristu doživljavamo sigurnost. U Hristu smo uzdignuti iznad životne nesigurnosti i brige, a naše srca su ispunjena sigurnošću u onoga koji nas ljubi večnom, besmrtnom, neiscrpnom, beskrajnom ljubavlju. U Hristu smo izbavljeni od svih svojih strahova. Ponekad možemo da doživamo emociju straha, ali strah nas neće paralisati, jer naše poverenje u Boga nadmašuje naš strah. Rekli smo već da u Lukinom evanđelju 21. poglavlje piše, ljudi će umirati od straha i čekanja onog što ide na zemlju. Ali oni koji veruju Boga, čuće njegov glas usred oluje, govoreći, ja sam, ne bojte se. Na to je jedan hrišćanski pisac prokomentarisao, u velikom završnom delu susrećemo se sa problemima sa kojima ne znamo kako da se nosimo, ali ne zaboravimo da su na delu tri velike nebeske sile, da je božanska ruka na upravljaču i da će Bog izvršiti svoju nameru. Biblija više puta govori ne bojte se ili ne plašite se. Znate, dragi moji, da se izraz poput ne boj se koristi 365 puta u celoj Bibliji, po jednom za svaki dan u godini. Bog ima pokrivenu celu kalendarsku godinu.
poziva nas da se odmaramo u njegovoj ljubavi, verujemo u njegovu milost i radujemo se njegovoj moći. U jednom od najupečatljivijih obećanja Biblije, Isaja nas ohrabruje ponavljajući reči našeg Gospoda. Ne bojte se, jer sam s vama. Zašto se ne bojimo? Pa Isus je s nama. Kroz sve što moramo proći, On je uz nas. Ne boj se, jer sam ja s tobom. Ne plaši se, jer sam ja Bog tvoj. Ukrepit ću te i pomoći ću ti i podupreću te desnicom pravde svoje. Piše u Isaiji 41. poglavlje 10. stih. Dragi moji, naša vera se drži na obećanju Božje reči. Naša svetlost svetli u tami ovog sveta. Trenutna pandemija COVID-19 može biti katalizator koji nas vodi do dubljeg odnosa s Bogom, veće vere i bogatijeg molitvenog iskustva. U doba krize naša vera je u njemu. Naše poverenje je u njemu. On je naša sigurnost, naše uverenje, naša nada i naša snaga. Neka ovo trenutna pandemija bude jasan trubni poziv na pokajanje, preporod i reformaciju. Neka ovo bude vreme kada se držimo njegovog obećanja da dolazi bolje sutra. I pre nego što se Isus vrati, moramo biti potpuno zavisni od njega i imati svu nadu u njega. Treba da se molimo da nam on da svoj mir, ojača našu veru u svoju reč i ispuni nas Duhom Svetim. Ja vas sve sa puno ljubavi pozdravljam i molim vas, budite dobri jedni prema drugima. I Bog ljubavi i mira bit će s nama. Do slušanja.